Dobro večer. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja će biti drugačija nego što ste navikli. Večerašnja epizoda u potpunosti je posvećena tragediji u Novom Sadu i pre svega u ime cele ekipe naše emisije izražavam saučešće porodicama i prijateljima poginulih i želje za oporavak povređenima u stravičnoj nesreći na železničkoj stanici u Novom Sadu. Ova stanica izgrađena je pre tačno 60 godina, 1964. godine, po projektu arhitekte Imre Farkaša i otpuštanja u rad pa sve do pre 3 godine nisu vršene nikakve značajne rekonstrukcije ovog zaista kultnog novosadskog objekta. Kultnog ne samo u arhitektonskom smislu, već pre svega u ličnom, emotivnom smislu i za Novosađane i za nas obožavaoce Novog Sada, kojima je železnička stanica uvek bila prvi susret sa Novim Sadom i glavni orijentir. Samo pravo do železničke ili od železničke pravo, dobro, u Novom Sadu je obično samo pravo do negde. Dakle, decenijama je sve normalno funkcionisalo u smislu da je svaki deo stanice stajao na svom mestu. A onda je došlo vreme za progres, jer Srbija ne sme da stane, jer zlatno doba, jer ekonomski tigar i jer brže, jače, bolje u rekonstrukciju. Pre 2 godine tadašnji gradonačelnik Novog Sada, Miloš Vučević, najavio je skori završetak rekonstrukcije. Vučević najavljuje kompletnu rekonstrukciju železničke stanice. Mislim da će ovo biti na ponos Novosađana kako će glavna železnička stanica izgledati, a da vam kažem, ona će biti potpuno rekonstruisana i restaurirana u narednom periodu, znači delimično sada, a onda u naknadnom periodu potpuno u okviru projekta Novi Sad, Subotica, odnosno nastavka brze pruge od Novog Sada do mađarske granice. Dakle, potpuno rekonstruisana stanica. Ne delimično rekonstruisana. Ne samo ušminkana, pa daj na brzaka da otvorimo, ne čak ni potpuno, već duplo potpuno rekonstruisana stanica, što naravno u javnosti ostavlja lep utisak da se radi, da se obnavlja, da se ide napred, ali pre svega da je stanica stara 60 godina potpuno rekonstruisana, čitaj bolja nego što je bila, lepša nego što je bila i ono najvažnije, bezbednija nego što je bila. Puno razloga za zadovoljstvo, a hiljade i hiljade građana spontano je pohrlilo da marta 2022. pozdravi predsednika Vučića i premijera Mađarske Orbana, koji su prisustvovali ceremoniji otvaranja rekonstruisane deonice pruge od Beograda do Novog Sada. Ja se sećam stanice i ponosan sam što smo je tako obnovili posle 30 godina, ja mislim, 30 godina voz suštinski nije išao za... Ali ovakve radove nismo imali 64, od kada je izgrađeno sa ovako velike radove. Ali ovo je stvarno nevjerovatan dan za Srbiju, za naš grad. Ja ne mogu da vam opišem koliko sam ponosan. Posle skoro 60 godina obnovili smo ovu stanicu. Naravno, kada visoki gosti dolaze u obilazak stanice, to je važna slika, to je slika koju će zabeležiti kamere i zato se, kao i pred svaki bitan događaj, valja lepo obući, srediti i naravno našminkati. Podrška se šminka dovlačenjem hiljada ljudi autobusima da otapšu svoje i vrate ih kućama, a kako se šminka stanica pred važne goste, svedoči inženjer geologije Zoran Đajić, koji je do marta 2023. godine radio na rekonstrukciji zgrade železničke stanice u Novom Sadu i to kao nadzorni organ. 4-5 dana pred dolazak predsednika države, radilo se dan i noć, 24 sata se radilo. Firma Starting je bila glavni izvođač. Za koju ste vi tad radili? Da, da, da. Ja sam tad bio angažovan od firme Starting kao konsultant za kamen. I onda smo radili ubrzano da bi se sve to dovelo u neku situaciju da to izgleda kako treba, jer predsednik dolazi da obiđe gradilište. Dešavalo se nekoliko puta da mi radove koje smo već uradili, kad se sve završi, prođe ta poseta, posle par dana skidamo i radimo iznova. Tako da je bilo nekoliko pozicija na kojima se radovi ponavljali 2 ili 3 puta i naravno naplaćivalo se 2 ili 3 puta.
da dovedemo u situaciju da to izgleda kako treba. Ne da bude kako treba, već samo da izgleda kako treba. I zaista već posle dve godine radovi na potpunoj, ili što bi gospodin Vučević rekao, potpunoj rekonstrukciji železničke stanice, bili su okončani, sve je izgledalo kako treba i došlo je vreme da se najzaslužniji za ovaj projekat pohvale učinjenim i s ponosom pozovu putnike dobrodošli na rekonstruisanu železničku stanicu. Putnici koji dolaze iz Evrope i dolaze u Novi Sad kažu da ovo izgleda mnogo bolje nego njihove železničke stanice, pa mogu malo da dam veći kompliment svima nama koji smo učestvovali u ovom velikom projektu. Dakle, na više od evropskog standarda možemo od danas ovde da kupujemo karte i da putujemo bezbedno do Beograde. Železnička stanica Novi Sad, koja je rekonstruisana u dve faze, od danas potpuno u funkciji. Od danas će biti u funkciji poslednji deo stanice Novi Sad, koji je inače namenjen putnicima. I kao što možete da vidite, šalteri za prodaju karata su završene i završene su čekaonice, tako da će od danas stanica Novi Sad, železnička stanica koja je rađena u dve faze, prva faza koju smo radili kada smo puštali, odnosno gradili brzu prugu između Beograda i Novog Sada i druga sada kada završavamo brzu prugu do Subotice, biti potpuno u funkciji. I kao što možete da vidite, ona je renovirana, ima neke nove delove, ali je suštinski uz naravno uslove Zavoda za zaštitu spomenika, sačuvan onaj izgled stanice kakav ima kada je napravljena i po čemu je ona inače poznata. Moguće da se ovo što gospodin Vesić navodi da je stanica dobila neke nove delove odnosi na dodatke rađene na nadstrešnici, koje je, kao što se vidi, dodato teško staklo i metalni ramovi. Ono što, međutim, stanica nije dobila, a što je kolega sa Nove otkrio pre neki dan, jeste upotrebna dozvola. Da li je po dokumentaciji kojom si se ovih dana bavio, stanica imala upotrebnu dozvolu? Dakle, ako je u okviru neke građevinske dozvole bilo radova i na toj nadstrešnici, to je upravo ovaj deo te građevinske dozvole koja je izdata 26. oktobra 2021. godine. Ono što je zanimljivo, u CEOP-u nema upotrebne dozvole. Koja mora biti okončena ta rekonstrukcija. Tako je. To drugim rečima znači da je stanica otvorena i to u februaru 2022. ponovo u julu ove godine, da kroz nju prolaze putnici, a da ona nema upotrebnu dozvolu. Naravno, upotrebna dozvola je samo formalnost. Ako na prvi pogled sve deluje da je u redu, funkcionalno, bezbedno, može se valjda i bez nje. Baš kao što javnost može i bez uvida u ugovor. Jer kako 23. januara ove godine objavljuje portal 021? Ministarstvo saobraćaja odbija da na zahtev 021.rs otkrije podatke o rekonstrukciji statične zgrade u Novom Sadu, jer kineski izvođač ne želi da oni budu dostupni javnosti pre završetka projekta. Pa ja stvarno ne znam šta bi moglo biti tajno u ugovoru vrednom 65 miliona evra. Uostalom, ni odsustvo upotrebne dozvole, ni tajnovitost ugovora nisu bili prepreka da javnost pre 4 meseca bude obradovana lepom vešću. A gde su lepe vesti, tu su i lepi promo spotovi sa jednako lepom muzikom. Savremeno, moderno, ali sačuvana je ona autentičnost pod budnim okom Zavoda za zaštitu spomenika kulture grada Novog Sada. Ovo je veoma važan projekat za Novi Sad. Hvala državi, hvala resornom ministarstvu za infrastrukturu, saobraćaj i građevinarstvo. Mislim da putnici koji budu koristili i ovu salu i vozove da će biti prezadovoljni, jedva čekamo da krenemo ka Subotici, da počne saobraćaj da se odvija železnički i ovo je samo jedan od nizu projekata koje država finansira. Šalteri za prodaju karata su završeni, završene su čekaonice, tako da će od danas stanica Novi Sad, železnička stanica koja je rađena u dve faze, biti potpuno u funkciji. Mi smo veoma ponosni na to, ukupno uloženo 65 miliona evra, kad pogledamo sve radove, 16 miliona samo u ovu zgradu. I kao što možete vidjeti, ona je renovirana, ima neke nove delove, ali je suštinski sačuvan onaj izgled stanice kakav ima kada je napravljena i po čemu je ona inače poznata. Samo 4 meseca nakon osmeha, čestitanja,
nakon ponosa zbog izgleda nove, potpuno rekonstruisane železničke stanice, dogodilo se nešto nezamislivo. Moment koji nema potrebe večeras da prikažemo, jer već nam je za sva vremena urezan u pamćenje. Moment u kome su tragično nastradali Nemanja Komar, Anđela Ruman, Đorđe Firić, Valentina Firić, Sara Firić, Milica Adamović, Mileva Karanović, Sanja Arbutina Ćirić, Stefan Hrka, Miloš Milosavljević, Đuro Švonja, Vukašin Raković, Vasko Sazdovski i Goran Karaca. A još tri osobe su teško povređene i svi se nadamo njihovom oporavku. U prvim trenucima, nakon tragedije, dok javnost nije još uvek bila ni svesna razmera ove nesreće, dok su vatrogasci i lekari tek počinjali da spašavaju, neko je već uveliko krenuo u akciju spašavanja rejtinga i sanaciju političke štete. Gledate popodnevni nacionalni dnevnik. Moje ime je Tanja Rađenović. Na železničkoj stanici Novi Sad tokom pre podneva srušio se deo betonske nadstrešnice stanične zgrade. Prema dosadašnjim informacijama, u ovoj nesreći ima povređenih, a kako mediji prenose, sumnja se da ima i nastradalih. Ekipe vatrogasaca i hitne pomoći su na licu mesta, ukazuju pomoć povređenima. Na mesto nesreći su stigli bageri koji raščišćavaju teren. Nadstrešnica koja je pala na ulazku u stanicu Novi Sad nije bila predmet rekonstrukcije u okviru radova na obnovi stanične zgrade kao deo projekta izgradnje brze pruge Novi Sad-Subotica. U okviru rekonstrukcije rađena je unutrašnja stanice, krov i fasada, iznad i ispod nadstrešnice. Dakle, u prvoj vesti o nesreći imamo minimum podataka o žrtvama i maksimum podataka o tome da nadstrešnica koja se srušila, valja napomenuti, stara nadstrešnica nije bila predmet rekonstrukcije, već je rekonstruisano sve iznad, ispod i svuda okolo stare nadstrešnice. Što bi Vučević rekao, potpuno rekonstruisana stanica, osim ovoga što je palo. Možda bi jasnije bilo da je spikerka sa Pinka rekla kraće, ako ima žrtava, mi nismo krivi. A u rekordnom roku javnost Srbije informisana je da je ono što je pobilo 14 ljudi stara nadstrešnica. Jer u situaciji kada se paralelno sa šokom i tugom javlja pitanje ko je kriv i je li to baš moralo ovako, bilo je potrebno naglasiti da nadstrešnicu u onoj potpunoj rekonstrukciji niko nije ni pipnuo. Pa tako Informer piše da je stara nadstrešnica verovatno pala zbog korozije držača. Alo javlja da su kamere zabeležile pad stare nadstrešnice. Večernje novosti saznaju da nadstrešnica koja se srušila nije bila obuhvaćena rekonstrukcijom, ni opterećena dodatnim teretom. Naravno, moguće da Večernje novosti i ostali stara nadstrešnica mediji nisu videli fotografije koje kruže društvenim mrežama. Ili ajde fotografije, moguće da nisu skoro prošli pored železničke stanice, jer evo stare nadstrešnice. A evo i iste te stare nadstrešnice na kojoj ništa nije rađeno, ako verujete lažima. Nisam inženjer, ali mogu da pogledam i jasno vidim da nadstrešnica nakon potpune rekonstrukcije svega, osim nadstrešnice, deluje pa prilično rekonstruisano. Tamo gde su bile rupe, sada je staklo i ojačano je metalnim ramom. Ali kažem, nisam stručnjak, a ako već i mediji i državni zvaničnici ponavljaju da nadstrešnica nije rekonstruisana, zašto bi nas lagali? Bez obzira što se radi o objektu, ovoj nadstrešnici koja je sagrađena 1964. godine, pre tačno 60 godina. Insistirat ćemo da se pronađu odgovorni i da odgovaraju oni koji su morali voditi računa o stanju konstrukcije, odnosno stanju objekta, i koji su morali upozoriti nadležna da se određene stvari moraju popraviti ili ispraviti. A u narednim danima tražit će se i utvrdit će se odgovornost svakog lica koje je odgovorno za ugrožavanje bezbednosti putnika na stanici i koje je odgovorno zašto ova nadstrešnica, kada je stanica rekonstruisana, takođe nije bila rekonstruisana. Znam samo da gotovo neverovatno da 60 godina tu nadstrešnicu nismo renovirali. Kada smo sve renovirali i ogroman novac uložili, samo tu nadstrešnicu nismo renovirali. Zašto? Ne znam. Neko će valjda da pruži odgovore. Jesmo li svi krivi u poslednjih 60 godina što nismo uspeli da obnovimo infrastrukturu svuda? Sigurno. A jesmo li stvarno svi krivi? U što bi to bilo zgodno?
ali teško. Jer ako se preuzimaju zasluge za puteve, mostove, pruge, bolnice, gradove na vodi i nacionalne stadione, onda valjda treba preuzeti odgovornost i za jednu 60 godina staru nastrešnicu koja je, eto, nekim čudom jedina ispala iz potpune rekonstrukcije, iako nam svima deluje da je na njoj itekako rađeno. Naravno da moramo imati poverenja u predsjednika, premijera i ministra građevine, ali ipak ostavljam malkice prostora za sumnju, jer prosto sva trojica su po obrazovanju pravnici i moguće da se bolje razumeju u odbranu osumnjičenih nego u arhitekturu i građevinarstvo. I zato evo šta kaže struka, struka koja je radila na rekonstrukciji i to kao nadzorni organ. To da nije rađeno na nastrešnici nije tačno, jer je nastrešnica naknadno pokrivena staklom. I deo, znači projektant 65. godine kad je radio stanicu, on je radio konzole i prednji deo je bio povezan, a između toga su bili prazni prostori. Dobro. I te utege su držale tu količinu betona i tog materijala. Ko je odlučio da se sve to pokrije i na koji način, ja ne znam, ali kogod da je, mora je pre toga da proveri nosivost tih utega. Znači, mora se uradi statika, mora se uradi kompletni proračuni. Da li se ta nastrešnica još dodatno može opteretiti ili ne? Pa sad, kome verovati? Svojim očima i inženjeru koji je radio na projektu ili ljudima kojima se već dešavalo da im zafali 2 minuta snimka sa naplatne rampe, da ne mogu da utvrde ko je srušio celu ulicu u centru Beograda ili da za pad helikoptera koji je neko morao da dočeka i da se slika baš na aerodromu okrive iskusnog pilota da je bio pijan. Da li evo i vi u ovakvoj situaciji osjećate da je odgovornost? Ja sam se zato i javio jer ja osjećam odgovornost zbog žrtava koje su nastale i zbog nesreće koja se desila, jer stalno razmišljam o tome da su skinuli te ploče, možda bi se vidjelo u kakvom su stanju te utege. Ja tu osjećam svoju odgovornost, možda sam mogao da insistiram na tome dalje. Međutim, naravno, ja sam pisao preporuke šta da se radi. Slao sam izveštaje na 20 adresa, svi ti moji izveštaji su dostupni. I u jednom od tih izveštaja, to je februar 2023. sam napisao da se moraju skinuti te ploče i da se mora srediti podlaga ispod tih ploča. Na jednoj od fotografija koje sam objavio u tom izveštaju, na jednoj od tih fotografija se vidi da recimo iza jedne od tih ploča ima delo betona, a delom beton nedostaje, nego su zgužvani džakovi od cementa da bi se manje betona crpalo unutra. Možete zamislite kakva je podloga, u kakvom stanju je bio taj beton za koji su bili pričvršene te utege. Moguće da bi samo jedan odgovor, samo jedna reakcija na tih 20 dopisa bila dovoljna da spreči ono što se dogodilo, to nikada nećemo saznati, ali trebalo bi da saznamo ko je sve na dopise inženjera Đajića reagovao otprilike, opet ovaj smarač. Imamo rokove za svečano otvaranje, ko će se bakće sa statikom, u ostalom sve deluje okej. Ipak prisustvovali smo nečemu što nije baš uobičajeno u našem društvu, pronađen čovek koji osjeća odgovornost. I to odgovornost zbog toga što nije još više upozoravao neodgovorne i što nije glasnije vikao onima koji nisu hteli da čuju. Odgovornost je važna reč ovih dana. Ali za razliku od inženjera Đajića koji prihvata odgovornost, svi ostali od nje beže. A ako postoji savet onima koji bi da se izvuku od odgovornosti, pa možda bi pomoglo ako te vide potrešenog, vidno slomljenog, drhtavog glasa. Ali naravno tek kada se krene u snimanje. Dakle, ton ide, kamera ide i tuga. Još malo unutra, mi. Unutra vi. Mi. Unutra, ovako. Ili ode, ili sam. Tako, može tako. Petre, samo mikrofon i niže. Malo. Dajte nekome to da drži. Petre, pomeri se. Može kolege, ajde. U ime Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i naših železničkih preduzeća izražavam najdublje saučešće porodicama svih nastradalih u ovom teškom železničkom incidentu. Dobro, priznajem, nije fair. Sad ste videli i šta se dešavalo pre nego što se ušlo u tu neku TV tugu. Dakle, vidimo uobičajenog Vesića, namještanje pre snimanja, tehnička pitanja, malo napred, nazad zbog idealnog kadra. I onda, kada je sve spremno, ulazak u lik. Akcija, tuga kao takva. Petre, pomeri se!
Ja uopšte nemam dilemu da je gospodin Vesić, kao i svi mi, iskreno tužan zbog tragedije, baš kao što nemam dilemu da je svesno i planski odlučio da pred kamerama bude još očiglednije tužan, a to jeste malo bez veze. Ipak ova tuga na dugme nije zaustavila zahteve javnosti da se preuzme odgovornost. A kad se tamo negde u vrhu vlasti većalo ko bi mogao da bude najodgovorniji za građevinu, shvatili su da imaju ministra građevine. I tako? Želim da vas obavestim da ću sutra ujutru zvanično podneti ostavku na mesto ministra saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Republike Srbije, predsedniku vlade Republike Srbije. Ostavku podnosim kao odgovoran čovek, svestan da ova tragedija nije smela da se dogodi. Ovoga puta moramo reći odluka na mestu, pa ako je inženjer koji je pritom ukazivao na probleme osetio odgovornost, nekako se i podrazumeva da resorni ministar osjeća još veću odgovornost. Svaka čast. Ne mogu da prihvatim krivicu za smrt 14 ljudi, jer ni ja, ni ljudi koji rade sa mnom, nemamo ni trunku odgovornosti za tragediju koja se dogodila. A, pardon, ovo je specifični tip odgovornosti. Podnosim ostavku kao odgovoran čovek, iako ne osjećam odgovornost. Dakle, kriv sam, iako nisam, ili ti šta ću, morao sam, izdržat ću bez funkcije neko vreme, možda čak i TikTok ugasim, pa kad se javnost ohladi, malo zaboravi na mene, nek mi daju neku drugu fotelju. Može šta god, sve znam da radim i unapred nisam kriv ni za to. Mada, pitanje je, ako je Bata Gašić propatio godinu i po dana bez funkcije zbog one džukačke seksističke upadice, koliko bi gospodin Vesić trebalo da pauzira zbog tragedije u Novom Sadu? Pa, boga mi, godinu dana u vrh glave. Naravno, javnost ko javnost, daš im jednog Vesića, oni hoće celu vladu. Veliki broj tužnih i besnih građana insistira da se što pre pronađe još odgovornih i da neki od tih odgovornih zaista priznaju da su odgovorni, za razliku od odgovorno-neodgovornog Gorana Vesića. Ali morate pustiti institucije da rade svoj posao. A, naravno. Kako bez toga, čuvena krizna rečenica koju vlast prvo izvadi iz pribora za prvu pomoć, pustimo institucije da rade svoj posao. Doduše da su institucije radile svoj posao, do ovoga nikada ne bi ni došlo, ali otkud znaš, možda institucije baš sad prorade. U to duboko veruje i gradonačelnik Novog Sada, Milan Đurić. Pojavili su se na društvenim mrežama brojni, reklo bi se, dokazi koji ukazuju da nije do kraja istinito ono što zvanične institucije govore, odnosno da je bilo intervencija na nastrešnici. Vi ste gradonačelnik, vi pretpostavljam imate relevantne informacije. Je li se nastrešnica dodatno opteretila prema informacijama koje vi imate? Šta možete da nam kažete? Opet ponavljam, da ne ulazimo u rad nekih tela koji su stručni, daleko od nas, sačekat ćemo da oni daju nalaz i mišljenje. Ali, prostite, građani su zabrinuti, uplašeni, besni. Ta zgrada, prema mišljenjima nekih stručnjaka, ne samo po pitanju nastrešnice, nego cela, je rizik za okolinu. Uz to, ljudi su u strahu da to može se desiti bilo gde drugo. S tim u vezi, da li mislite da treba svojim sugrađanima da se obratite sa nekom dodatnom informacijom umesto ovoga što kažete da čekaju? Eto, ponavljam. Postoje ljudi koji su stručniji od nas, koji će nam dati nalaze, mišljenje i izaći takođe u javnost. Ne znam šta stvarno drugačije da drugo mogu... Vi ne znate ništa dodati. A ne možemo znati, struka je. Struka treba da, kao veštaci, da nam kažu šta se dogodilo. Vi ne znate apsolutno ništa. Ne možemo znati, ali ako ja znam, onda ne treba nam struka. Vi ste kao gradonačelnik morali da dobijete dodatnu informaciju u vezi sa zgradom. U kakvom je stanje ostatak zgrade? Nisam ulazio u zgradu, ono što jedino znamo da je nastrešnica se srušila. Tiče zgrade kao zgrade u stanju, ono što smo mogli juče da vidimo u normalnom stanju zgrade. Znači, vi kao gradonačelnik niste dobili dodatne informacije 24 sata i više nakon nesreće, nezapamćene tragedije u Novom Sadu. Gradonačelnik Novog Sada ne zna šta se dogodilo dodatno u odnosu na prve informacije koje smo dobili. Koja je vaša poruka građanima koji su uplašeni i ljuti? Šta, moraju da veruju državu, moraju da veruju sistem i očekujemo da odgovorni za ovo što se dogodilo u Novom Sadu odgovaraju.
A kako ne verovati sistemu i državi koja za 65 miliona evra i pod tajnim ugovorom, jer ne bi Kinezi da se to objavljuje, oglasi da je 60 godina stara železnička stanica potpuno rekonstruisana, pozove sve putnike da uživaju u ovoj stanici, inače lepšoj od mnogih evropskih stanica, a onda, nakon što nadstrešnica za koju kažu da nije rekonstruisana, a na kojoj se očigledno vide promene, padne i ubije 14 nevinih ljudi, prave se pali s Marsa i sačekajmo nadležne, sačekajmo institucije, sačekajmo struku ili u prevodu samo da usaglasimo priče sa nadležnima, institucijama i strukom. Ništa, gradonačelniče, čim vam jave šta treba da kažete u vezi sa tragedijom u vašem gradu, vi javnite, tu smo, nije hitno. Uostalom, svi znamo da je pravda u Srbiji spora, ali, kako ide izreka, pravda spora, ali spora, dok ne dođe novi skandal, afera ili spin, ili prosto ne nastupi zastara. Oblivione delebitur, u prevodu pusti. Če se zaboravi? Zaštićenih neće biti, to smo mi pokazali pa u poslednjih 10 godina, mislim, u svakoj prilici. Duhovita i u najtežim trenucima. Bravo, gospođo Brnabić. Nadamo se da će vas neko podsjetiti na ovaj vic jednog dana kada zaista ne bude bilo zaštićenih, pa da vam taksativno izlista koga ste sve zaštitili i od čega ste sve i sami bili zaštićeni. O tom potom, a gospođa Brnabić otkrila javnosti i kome je u ovom teškom trenutku najteže. Videli smo Vesić tugu, ali ipak je predsjednica Skupštine pozvanija od nas da proglasi prvu tugu Srbije. Sam sigurna da to ljudi sve vide i da su videli i lice predsednika Aleksandra Vučića kada se on obraćao i kako je to izgledalo i koje je reč upotrebljavao, ali kako je njegovo lice izgledalo čoveka koji je imao neprospovane noći, koji je, kome se čini mi se na licu sve ocrtavalo i njegova tuga, njegov bol, njegova žal, ali i njegova odlučnost. Ili u prevodu Vesiću, gledaj i uči. Ja molim i nadležne institucije da se izjasne o tuzi predsjednika, kao i da se predsjednikove tužne slike štampaju u stotinama hiljada primjeraka i ubacuju građanima u sandučiće, jer uočeno je da jedan broj stanovnika Srbije nije ni blizu tužan kao predsjednik. Sram vas bilo. I uporediti samo sa licima ljudi iz opozicije, političarima, koji... koji ne biraju reči pre svega. Ne može da se, zaista se ne deluje ni ljudski onako da im je žao. Deluje kao da je u stvari uvek problem što više ljudi nije poginulo. Što tragedija nije bila veća. Ili bi njihova šansa samim tim bila veća. Da je neko drugi u pitanju, pa i da se gledalac zapita, čekaj. Je li moguće da je stvarno rekla ovo što je rekla? Ali mislim da u slučaju Ane Brnabić čak i nešto ovoliko strašno nikoga više ne čudi. Pre bih rekao da je pravo pitanje koliko to košta, koliko to košta? Stvarno, koliko to košta? Koliko silno vredi to nešto što i na ovako gnusan način moraš da braniš? A kada već pominjemo lica, pa još i pravimo poređenja koliko je koje lice tužno, ne znam da li se predsjednica Skupštine seća ovih veselih lica nekoliko dana nakon masovnih ubistava u Ribnikaru i Mladenovcu. Nasmejana lica koja prave foru za Instagram, rugajući se građanima koji traže pravdu na ulicama i poručuju istim tim građanima, pogled koliko vas je malo. Teško je u ovakvim trenucima pronaći reči utehe. Kažem, teško je, pogotovo ako ne gledate TV Pink. I zato pravac na ružičastu televiziju, gde ćete moći da čujete da možda ovo jeste strašno, ali čujte, dešava se i drugima. Bože moj! Viša sila, šta da radiš? Desi se. Idemo dalje, sela vi. Opasne tragedije se u Srbiji dešavaju od pamtiveka, kao i svuda u svetu. Dešavaju se saobraćajne nesreće i padaju zgrade, i u Đilasovo vreme padale zgrade po Čuburi, dakle, i Vračaru. Dakle, dešava se to. Uvek će biti nesreća, uvek će biti svega. A zašto da ne pustimo ovaj prilog? O nesrećama. Pa pusti šta god želite, ja neću da vam evo, da vidimo, nesreće su svuda prisutne. A onda su napali, zašto je to pušteno? Zato što u svim zemljama to nije politika. A šta je pušteno, izvinite? Pa puštali smo prije o kako je nestao most. Evo da pustimo režija, da li će pustiti. I kada je u Italiji pao most, i kada je u Rigi pao krov tržnog centra.
konstruktivne građevinske greške se dešavaju, rekao sam u Italiji u Dženovi. Rekao Charles de Gaulle, ljudi, 2004. godine, novo izgrađeni putnički terminal u Parizu na aerodromu Charles de Gaulle se kompletan urušio. Posle most valjda mjesec dana most u Majamiju ceo, tako je. Kada je pao most u Italiji, niko nije rekao, je ok, cvilećete kao kerovi i jurit ćemo vas po ulicama. Niko, zato što nikom ne pada na pamet tako nešto. Zato što vam je jedino ljudska emocija je tuga, ne političarenje. Da, italijanski mentalitet je poznat po tome što kad im se sruši most, to dožive sa jednim filozofskim mirom. Nema u Italiji besa, psovki, ljutnje. Retko kad tamo i padne vlada. Italijani, kad im padne most, uzmu, popiju kapućino, parče pice, iako ne može vespom preko mosta, s veslom u gondolu i o sole mio. Čuli ste, građani, preporuku kriznog štaba u sastavu Brnabić, Vučićević, Marić, Krlo. Prava mera građanske tuge bila bi jedno mirno tihovanje. Sve svoje emocije fokusirajte kao unutra, tužni sami sa sobom, pomogućite u svoja četiri zida i vizualizujte nesreće po inostranstvu. Italija, Francuska, Španija, Nemačka, gde god. Em će vam biti lakše, em ćete osjetiti da ste i vi deo razvijenog sveta. I znate šta? Ako je za utehu, neko nam je saopštio da tragedija uopšte nije najgora stvar. Ima nešto još gore. Teško je svima nama, najteže će biti i jeste svakako članovima porodica koji su izgubili svoje najmilije. Gospodine Bokan. Da. Jedino što je strašnije od tragedije, to je zloupotreba tragedije. I to moramo da kažem. Bez obzira koliko to možda bilo strašno. Pa ono, možda to i niste morali da kažete. Možda se zadesi situacija da vas neko ko je u ovoj tragediji izgubio oca, ćerke, sina, majku, ženu, druga, sretne na ulici, pogleda vas u oči i zapita šta ono tačno beše gore od tragedije. Pa da vidimo da li se građani pridržavaju preporuka kriznog PR štaba sa Pinka i koliko im spoznaja da je i u Dženovi, recimo, pao most. Pa šta pomaže u ovim trenucima? Trenutno je i raskrsnica ovde ispred železničke stanice blokirana i takođe, pošto je skup prilično spontan, ne možemo da kažemo do kada, do kog trenutka će ova blokada trajati. Sa nama je i građanka Ksenija Ćačić, koja je došla ovde na ovaj protestni skup. Vi ste i majka troje dece. Recite mi, šta ste pomislili juče kada ste čuli za nesreću koja se dogodila? Pomislila sam da je ružan san i zbog ću se probuditi. Eto, mislim da je svima nam ovo nezamislivo da se desilo. Izvinite, ja sam potrašena, ja sam upozorila da ću plakati. Nestvarno, nezamislivo je. I jedva čekam da neko snosi odgovornost za ovo. To sam htjela da vas pitam. Šta je ono što vi sada očekujete od nadležnih? Očekujemo da se prizovu svesti i savesti, konačno. I da neko od njih ima sram. Eto, to ja očekujem. Sad, ne znam da li ćemo mi postići nešto što smo se okupili ovde, vidite, ja sam i decu povela. Ali, mislim, baš sam sinu rekla, mislim da je najgore ne učiniti ništa. Sediti kod kuće u ovom momentu, jer to smo mogli da budemo mi. Mi jednom u dve nedelje čekamo sestričinu iz Beograda, baš ispod te nastrešnice. To smo prošle nedelje radili, to bismo radili sledeće nedelje. Tako da, to smo mogli da budu ovi moji anđeli i svako od nas. Tako da, svi smo mi pod nastrešnicom. Eto, to je to što mogu da kažem. Svi smo mi pod nastrešnicom, bolna je istina. Nije da je nismo i pre tragedije bili svesni, ali ako je do 1. novembra bilo ikakve sumnje, jer sve, što reče inženjer Đajić, koliko toliko izgleda kako treba, ušminka se, pokrpi se, prefarba se, mislim da dileme više nema, svi smo pod nastrešnicom. A da li će se neko dozvati svesti i savesti, pa bilo bi lepo, ali plašim se prevelika očekivanja, jer svest i savest, baš poput ugovora sa izvođačima radova iz Kine, niko do sada video nije. A svi vi koji tražite odgovornost, čisto da vas obavestimo, ne tražite vi odgovornost, vi tražite glave. U opozicionim krugovima se licitira, sad traže Vučevića, sad traže nekoga, tražit ćemo glave. Pristojni ljudi u Tuzi ne traže glave bilo čije, koji žele samo nečiju krv i nečiju glavu. Ali suštinski oni traže moju glavu. Sudimo ti bez suđenja, znamo ko je kriv i hoćemo glave. To ste čuli, hoćemo glave. Čije glave? Kako glave? Hoće da se kotrljaju glave, kao toliko puta u Srbiji. Dok sam živ,
neću najgorima u Srbiji dozvoliti da kotrljaju glave. Tako je. Glave mogu da kotrljaju samo najbolji u Srbiji. Oni koje je narod izabrao, oni koji su na demokratskim i fair izborima dobili legitimitet za kotrljanje glava. Možda bi neki psiholog mogao da nam objasni ovaj fenomen da neko reč odgovornost čuje kao reč glava. Jer zaista nikome ne trebaju ničije glave i malo je bedno, čak i za predsjednikove niske standarde, u ovom času govoriti o glavama nosilaca vlasti. Te glave će, čak i kada im dupeta ostanu bez fotelja, svakako ostati na svom mestu, za razliku od pravih žrtava. Svi smo mi pod nasrešnicom. To je strah svih nas. A šta mislite, čega se najviše plaše ovi iznad nas i iznad nasrešnica? Ja sad imam nemoguć strah kako ćemo da stignemo da uradimo sve do kraja 2026. Jer ja znam u kakvom smo paklu sad. Sad nema tog majčinog sina koji će bilo koji papir da potpiše. I kad je sve u najboljem redu, niko živ više neće ništa da potpisuje. Što su ljudi videli? E, i ovde pravimo rez, jer dolazimo do nečega zašto bi nam opet dobro došao neki psiholog, ali ajde probat ćemo sami. Dakle, najveći strah predsjednika u ovom trenutku je Expo. Okej. Okay. Strah dolazi od spoznaje da nijedan majčin sin neće više hteti olako da potpisuje bilo šta, kao što se do sada naravno činilo, čisto da se ispoštuju rokovi, našminka i za svečano otvaranje i teraj. Nego moraće majčini sinovi da reaguju čak i na dosadne, besmislene dopise inženjera Đajića i sličnih smarača, kojima je posao da niko ne nastrada. Niko živi neće više ništa da potpisuje kada su videli i tu smo stali. Kad su videli, šta mislite šta? Pa, verovatno, kad su videli šta se dogodilo. Upravo zbog olakog i ošljarskog pristupa poslu. Kada su videli 14 mrtvih ispod nadstrešnice. Jel to kada su videli predsjedniče ili? Niko živ više neće ništa da potpisuje. Što su ljudi videli kako izgleda revolucionarna pravda. Sudimo ti bez suđenja, znamo ko je kriv i hoćemo glave. Dobro ste shvatili, ovo je samo parafraza Bokanove gadosti da ima nešto teže od tragedije, a to je zloupotreba tragedije. Neće se majčini sinovi u buduće ustezati da potpisuju jer neko može da pogine, nego zato što ih neko može pozvati na odgovornost ako neko opet nastrada. Dakle, isti Bokan, drugo pakovanje.